Aj nešto ih hrapao asfalt. Evo ništa. Ne vidim. Ja ću da snimam pad. Ajde, zavergaj. Čekaj. No, makni se. Makni se. Makni se, bale. Biži. Aj, mami. Toga. Ode ide. Bil se. Karla, mama dođi. Ive, ubit ćeš nas. Bil ste me sad makni i nema, čak. Ubit ćeš me, Ive. O, koja scena. Ajme pa smrdiš kvam. Stani! Treba ga sad pustiti. Samo je.